i posljema da Robert iz Lesvit, Robert i... O da, na Mindplexu sam konačno, i ovo je u stvari taj lobby za Halloween, samo što... A sad ćemo da vidimo, danas je 7. novembar, tako da mnogo kasnim. I wow, wow, ovo je baš spagano. Da... Okej. Okay. I da, bio je ovaj tu Pumpkin Hunt, zato što je skeleton, čini se da je lobby 9 baš neispravan. I uglavnom ovo 30 pumpkina ja našao, dobio sam ovaj title koji je, ne znam, da vidim, ne radi. Radi ovo. Ovo. Ovako nekako izgleda, viš? Pumpkin Hunter. E, i došla ova nova igra. Halloween Havoc. New Holiday Game. New, 15. oktobra. Tako da, evo ješ. Ovo se igra i vidjet ćemo šta se dešava. Ovo sam ja pokušao da snimim pre, još kad sam išao u bolnicu, ako ste znali možda. Jer sam išao u bolnicu pa nisam stigao ni da snimim, ni... Mislim, snimio bi da nisam bio u bolnici. Pokušao sam za Mihajlom, evo možda neki išceci. Tako da, bukvalno, nismo imali sreće. Za malo smo jednom pobedili, jednom sam pobedio ovo. Ali nećete dobiti nikakvu posebnu nagradu ako ne pobedite u Challenger modu. Kao što vidite, dobit ćete 10.000 ovog experience-a i Oblivion Diamond Sword name. It's Halanger Pleas. I da, imamo ovdje kitove, ovaj se može teleportovati, mage može da heala, archer je archer i... Kako se, nije brute ili... kako se zove, ne, sam uglavnom sa dijamantima, ono, naravno, napada. I evo ima neka tu priča. Znači, došli su, villageri su se pripremili za festival, kad ono dolaze zombie undead, i oni paničare, i evo ih tamo su u daljini, i znači, jednostavno, odjednom se stvorili mi, četvorica, da, znači, samo četvor igre. I mi ćemo da ih defendujemo, i naša priča počinje. I evo nas, opa, imamo jednog teleportera. Jednog Bruta i dva Arčara. Mihajlo i ja mislim da smo pobedili kad je bio samo jedan Arčar. I dva, to jest tri ova. Tako da ono. A ja mislim da je ovaj tu Raf, ili kako se zove. Ma koženi onaj sa teleportacijom. Nije baš nešto vredan, ali kao što vidite kad se teleportuje on dobije mnogo damage. Bukvalno samo brum, prođe kroz svi. I da, uglavnom da, ja imam ovog tu, šta je. I možda primećete da se brže puni nego inače pre to bilo tik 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 tik, a sada je tik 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 tik. I da, i isto mogu da udarim, da izbacim brzi onaj shot. I sa mačom samo udaram, nema ništa desni klik, to je malo sranje, ali šta je. I ovo tu vidite da mi se učitava ultimate. Ultimate je kao neki, e čekaj, zašto ja to radim? Ultimate je neka kao svaka moć kao svaki kit ima svoje, naprimjer ja kada meni se... Ultimate napuni. Vidite i sa strane svaki ultimate koji se puni. Znači, pisat će jednostavno da mogu da iskoristim, naravno. I kada iskoristim, ono se... Kod archera će da ispaljuje strele. Kod mage-a će, ja mislim... E, mage ima onaj zlatan armor. Wow, vidi ovog. Kod mage-a će napraviti neki krug smrti, što ga ja zovem. I neće moći mobovi da se pomeraju. A ovaj Brut ima dva reda srca, a... Evo vidi sad, evo, samo ispaljam. Ja sam rekao, ja ću samo iz strele da ispaljam. A mogu i dalje da pucam i ovo, tako da. A ovaj teleporter, ne znam što on ima. Mislim, znao sam, ali zaboravio sam. Tako da, da. I kao što vidite, ovaj mene prati. Malo svakom čast. Ima ovo tu, opa. Da, može kao, tu je lava, ali neće ništa da mu se desi, to je samo estetika. E da, možete da ubrzavate ovaj tu ultimate, da se brže puni, kao što vidite, kada ga upucam, onda postoci odjednom skoči. I sad će onda umre, evo ga. I sad dobro, da, tu se horda spawnala mnogo. I kao što vidite ovo. Ja sam uvijek bio archer, ne znam zašto, ali eto. I sada će uskoro doći neki anđeo. I za to treba high ground, bar po meni. I šta ja uradim, dođemo ovdje, evo ga, hehehe. You're not sure capable handling yourself, evo ja kao, who is there?
Ovo je dobar high ground, Mihajlo je obično tamo stajao, evo viš, i ovaj zna. Mada on nije ranged, tako da ne znam zašto ćemo, vidi, ovaj. Of course, how rude am, bla bla bla, Gendo, my name is Gendo. We'll see about that, da, i evo ga vidi kako je ekstra napravila ovdje. Krila, jeste da malo buguje, ali ipak to je mnogo toga da se namešta u sekundi, tako da. Da, evo ga, Gendo the Angel. The Angel of Death. Ja, i kao što vidite, ovaj tu baca. Ova. I sviđa mi se što kada udarite njega, čuje se ovo ting, tako da. Imaju svoje zvuko i sve, baš Mindplex se trudi, a ne? Što je, svaka čast. I da, kada umre neko, imate pravo da ga, čoveč, idi leči ga. Imate ovako pored njega da stojite i kad se to napuni, evo ga, bum, lik je živ. I, mogu i ovo, ja isto. Bum, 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 bum. I pe, šta, ne znam šta je ovo tu u stvari. U XP baru što se puni i 8. Dobro, to što se puni pokazuje koliko mogu da ispalim. I ladno je neko crko opet. I ovaj creeper, divno. Moram i ja da idem, mislim. Aj, ti idi kod njega, ja idem ovdje. Ne, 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 sranje, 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 brzo. O, ne. Kako je i mene uhvatio? Wow, GG. Ovi di ja imam 12 kila. 50. Čekaj, lik je livo. A, wow. Wow, odmah je livo. Što odmah livo, what the fuck. Dobro, nema vez. A, berserker, da. Dobro, ja sam archer, mage i rag. Ili rough, ili kako god. Opa, vidi ja, jao, meni nije tekstura uključena. Kako to je nečuveno od mene. Ja sam se zakleo odavno da ću da koristim svoju jesenju, tako zove, vidi kako bolje odmah izgleda. Znači, to je prava jesen, odmah me baca u Halloween ovaj spirit, vidi kako su to listovi odlični, kakao sam ja lik. Mada malo me nervira gres, možda malo promenim, malo da bude malo desaturated, ili kako da kažem, malo više i žućkasto više bude onakako zelenkasto nekako, Evo ga ovaj, mislim u drugoj igri sam jer sam crkao ono naravno. Ovaj je onaj mage i kada klikne shift, on će da heala, sad baš neće da heala. Ali da, ja mislim kad ste u njegovom radijusu ili nešto, onda dobijate isto heal, tako da. Ja mislim da je mage dosta potreban, pored na primjer archer jedan minimum i dvoje ova berserker ono. Tvoje dajemo da. I ovaj jedan mage je ono odlično. Ovaj vas heala dok se vi fightate, to je odlično. I on ima isto tako sa daljine da baca, to je nekako, evo viš, to što je bacio. Evo ga, shifta i dao je ovaj, čuli ste zvuk i to je to. Ovaj tu ladno nekako ušao ovo. I sad je lik zaglavljen u lavi. I šta će sad? Ladno. Mora da čeka eksploziju, ne znam, stvarno ne znam. Opa, igramo Challenger mod, kao što vidite već smo krenuli bez nikakvog intro. Šta mi je tu usta nešto, fuj. I da, imamo dvoje mage-ova, što je u stvari, ja mislim da u Challengeru potrebno, ne znam. Ali ovo je mnogo teško, svi zombi sve imaju više health-a, brži su, daju više damage-a. Tako da, Challenger je stvarno Challenger. I ako pobedite Challenger, dobit ćete taj, ono, sword će vam se preimenovati, dijamantski, to je ekstra po meni. Mada nije kao neki morf, kao klasika neka. I da, ovo je u stvari, najbolje je ići sa ovako archer, na primjer, ranged. Tako da, da, u ovom trenutku je već dobro otići ovdje gore i snajpati sa daljine, čoveče. Jesu baš ti teški, tako da. Ne znam, ne znam ako je neko pobedio, svaka mu čast. Ne vjerujem da su mnogi pobedili, možda stotinu. Wow, ladno, šta? Jel me to spider napao, verovatno. Divno, divno, odlično. I jedan umire naravno. Sad vjerujem da moram i ja da idem da ga spasim jer, dobro. Jer kada vas napadne 10.000 zombija, još kad dođe ovaj Giant, i on nikako da ga ubiješ, ima duplo više health-a. Čak i, wow, ladno. Dobro, nije problem, imam ovaj
Ultimate, ali po meni i Ultimate je trebao da bude malo bolje osmišljen. Evo, i sad sam ga baseo, vidiš kako je čak i brž. Tako da, jao, ove tu vičevi. E, njih najviše mrzim, oni bacaju ovaj neki svoj projektil što je Mindflex odao njima. Vidi koliko im treba čoveče. Ko će da umre bre? Olo bre, what the fuck, znači ne mogu da verujem. Vič, toliko treba. Pših, inače uveno. To je to, healaj, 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 tako je, tako je, tako je. Evo, veš, evo, mage je to napravio onaj krug. I ne mogu im ništa, znači ne dolaze, ne mogu, evo. Usporeni su jednostavno. Kada su zaleđeni mali mobovi, ali mnogo su samo spori, ovaj tu giant je malo brž. I sad kad puca na mene, veš, veš te projekte, znači, tako mi mrzim. Znači, prezirem ove veštice, to je greh. Znači, ne daj bože, nikad vidi, baci mi poison tu, jao. I sad ako baci, evo, projektil. Evo, još jedan. E da, blokovi mogu da spreče taj projektil, mada ja snimam srce i ovaj tu giant je jak i... I, naravno. Eee, čoveče, još je neko umro, mada. Ovaj challenger je nemoguć. Konačno smo ovo uradili, ovo možda posto sat vremena snimanja. I znači kada ubijete Gendo, a dolazite do ovog tu dela, znači treba da ubijate forest zombije, to jest ne treba da ubijate, nego samo treba da odete po TNT koji je bio pokupljen, divno. A, ima 4 TNT-a, ovo je prvi, ovo je tamo drugi, onda treći i tako. A, sad ne znam da li su, ko je, gdje je, šta je pokupio. I ovi zombiji pa znaju ponekad, ovaj tu TNT, u stvari jel pokupljen, jeste, wow, baš su dobri. Ok, ovaj je otišao na treći, ja obično idem na treći. Sad ne, već su sve pokupili, ladno, wow, wow. I dolazite od dole i onda treba kao svetlost da se odbija. Ja sam ovo znao, čekaj, dođeš ovako, onda ovako, pa ovako, dolazi vamo, pa dođe ovde, pa se odbija vamo, pa dođe ovde, pa dum, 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 bum. Vamo, vamo, puštaj beam. I, pa, jel me zezaš da je neko pomerio? Divno, tako da, čini se da neko nije baš znao. I onda dolazi do parkura koji baš nije nešto. Pa, da. Treba da se zna tačno kada timing. A ovo je samo ključ da se zatrčite i da, znate, u posljednjoj sekundi da skočite. Ovako i BUM, svaka mi čas iz prve, dobar sam. I onda dolazi ovaj tu, kako se zove, lavirint koji, pa, zna se na pamet. Znači, dođemo ovako, pa prođemo ovde, pa dođemo ovde. Onda ovde, ovde, vamo, levo, desno i sada samo dođemo ovde. I da, onaj koji ne pobedi, njega samo po teleportuje, tako da, to je odlično. Mada, ovo bukvalno nisu morali to da radi, jer vidi, bukvalno imaš otvoreno ovde i mogo si samo tu da prođeš kao da se otvori. I dolazi sada Molten Snake, što je sad Molten Snake, evo viš. Tako da, da, dođem ovde i cepam, znači, wow, vidi kako je zgličano. E to nije bilo pre, bilo je lepo postavljeno. Mogu bilo gdje na nju da pucam da dobije damage, tako da ne moram samo glavu, to je odlično što su uradili, baš ti se sviđa. I ona baca tu sranja i ja sam samo ovde, tako da, evo ga, sad se popravila, sad je normalno. Baca lavu, baca fire, pa zna nekad i ove pigmene da spona, ali to nije problem. E da, ako niste skontali, bukvalno ja sam Archer, Mage, ovaj tu, kako se, Berserker i Rush, bukvalno. Svaki kit, wow, svaka čast. I ovaj tu možda se teleportuje, tako da njemu je najbolje da ode, vidi ovo kako smara. Tako da možda neću ni stići da pokažem co ovaj. Vidi kako baguje čoveče, pa skoči kad ti kažem. E, i da, počela kiša i dolazimo do ovog zamka koji baš ne. Mogli su malo više na detaljima da urade. Nekako, a ni, ne čini mi se kao zamak, kao neka vila ili tako nešto. I onda imamo... Lik je ladno već došao, ima neke stepenice gore da se ide, mnogo toga. Kao što vidite, Pumpkin King! On se vratio, naravno. Šta bi to bilo bez Pumpkin Kinga?
Tako da, šta sada, pa jednostavno cepamo, ne njega, nego njegovog minija. Silence! Evo je se tu dopisuju, i on s vama, yikes, kaže. Listen up, Mr. Pumpkin King, we are not letting you get away this time. Nikad nismo lobo. Not a chance, this is shall take my place for myself, haha, get them my minions. I onda se cepamo s ovim minionima. Tako da, za sada. Onda dolaze oni teži, tako da ovo za sada je veliko smaranje. I onda će kasnije doći i Pumpkin Prince, onaj sa pred prošle godine što je izašla mini igra. Tako da, i evo ovaj tu može da heal. Ovo će biti od odlične koristi što će da heal. E, ovo i dolaze ovaj tu, znači pada grom, evo vidite. I onda se sponaju ove tu gomila njih i ove vičevi što, znači mrzim ih, prezirem ih sa svakim delićem svoga tela, znači slomim lobanju, joj kako je, kako se nervira, vidi ja ću to, ma svak, to je to, ajde brzo, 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 ne, to je to, jao kako, a ne smijem da koristim ovaj tu jer, wow, svaka časa, nema šanse ovo tu, vidi koliko ih. A to zato što vičeve ne možeš da središ, to je znači ništa, čini se da je to to, tako da završio sam ovu igru. Good game, evo nas opet i dolazimo do ovdje, iako ovog puta failam, failo sam, ima nas samo dvoje, kao iz prošle runde ovaj tu X, Ax, Z, onaj drugi je samo AFK i Livo, i ovaj tu došao neki drugi je isto Livo, tako da, aha. Vidjet ćemo da li će ovog puta da uspem, nadam se, i da, je. I evo ga, dolazi Pumpkin Prince, jao ne, zaboravio sam da, ako ste daleko, da, evo, već se triggerovo i sada zna da, zna da će, gdje smo i sada će napasti, ne, ne, šta, šta on radi, šta, divno, beži, čovjek, beži, ne, ovoga ne, ne znam šta on želi. Tamo ili vamo, gdje ćeš, levo ili desno? Zašto baš tamo? Viš, on će da me rekne onako. A čekaj, on ne reaguje to, šta, pa gdje ne? Pa, jel on retardiran? Evo viš ovaj tu neki trik, znači on stane tu i kolje ga odavde i od gore. I mi, na primjer, da smo tamo stajali, ono bi bilo drugačije. Tako da, a sad mora da se heala i... Ne znam šta je on očekivao da radi, znači on je očekivao da mi tamo stojimo dok on tamo sve to radi, a očekivao da neće da me napadne dok ga je njega chaseovo, on otišao daleko i ja mu bio bliže i napao mene, tako da nema smisla to što on želi da uradi, ali i evo umro je. Son, no father, please defeat him, son, Pumpkin King, i sada ona klasika, znači treba da poudara svakog ovog tu, da se on stvori kao gore u štitu. I onda neko sa Archerom mora njih da ubija i to je njegov štit i tako da. Ali sad ne znam baš da će to da uspe, ne vjerujem, ali vidjet ćemo. Mada ovo sa teleportacijom je u stvari mnogo dobro. Tako da, stvarno nemam pojma. Opa! His flame shield is down, kid him, a bukvalno samo on govori. Ovo je tu, kako se zove? Corrupted Carl. Pokvareni Karol. Dobro, hvala što ste gledali ovaj video, nisam pobedio, šta ću. Bar nešto da izbacim u vezi Halloweena, jer ja volim Halloween na Mindplexu. Mislim, u vezi Halloweena, mislio sam u vezi Mindplex Halloween eventa, to. Tako da, hvala što ste gledali, bojim bi bilo. Ćao.